To je privezak. Znači, ovaj, to je napravljen mali, specijalni ovaj razbojčić na kome se to radilo. Inače, oni veći cegeri i asure, to se radi na velikim razbojima. Znači, radi se u stojećem stavu. Razboj stoji pored zida. Ima brdo, znači osnova, od kanapa. Ranije je bilo od čavara, od tog mekuša što sam vam pričala. Znači, on se cepka i onda se prede na čekrku. Dobro. Tako su ranije zadruge primale te asure. E, posle toga su, ovaj, tkalo se i na, znači, ta potka je bila od jute, kanapa. Ona je impregrirana juta. I onda se sa tim radilo. A dok dođe do samog rada, znači, mora da se taj ševar oljuska, da se lepo spremi, da se potopi i, znači, to se radilo u vlažno, znači, mokar da bude, vlažno. I onda se brdo sa kojim se udara rukama i to sleže. Znači, ima tri natke i jedna natka se uradi, pa se onda okrene razboj, znači, u stvari asura se okrene, pa druga natka i treća je završna. Kad se onda seče i povezuje, to je, znači, oreže se i to je, znači, taj proizvod koji smo dobili, to je ta asura, koju ja, nažalost, sada nemam baš nije da vam pokažem. A što se cegera tiče, ja sam ih puno izatkala, možda, ne znam, na hiljade komada. Znači, normalno da se izatka, to je od 3 do 6 komada u toku dana. Ja sam radila od 6 do 12 komada. Znači, 22 sata sam radila, 2 sata nisam radila. Jer su tada u to vreme bili skupi cegeri i mnogo lepo solidno moglo da se živi, lepo da se živi. Znači, i da ima za račune, i da ima da se živi, da se ode na more, da se ode na letovanje i sve ostalo. Tako da sam puno radila, imala sam svoje stalne mušterije koje su dolazili. I obično se radilo sa dugim ručkama. Recimo, kao što je ovaj mali, ovaj privezak, takve su bile duge ručke. Išli, set je bio tri u jedan. Znači, tri cegera, to je set cegera, koji staju jedan u drugu. Aha, jedan veći pa manji. Jeste, pa na, da. I tako se to prodavalo. Znači, to je bilo mnogo, mnogo je bilo, ovaj, i lepo je, i, znači, žene su stavile, evo, kad kupe ceger, vole tako prirodno. Neke su stavljale postav unutra, pa neke cvetove, pa kinđurile. Znači, ja sam to naučila od moga tate i radila sam, bog me, dugo godina. I baš se mi je lepo izrađivala. A koje su to godine bile? Koje godine? Ja sam prestala sa radom pre 20 godina. Znači, više nisam išla. Ovaj da sećam, to je ševar. Znači, imala sam preko jednog vagona koji se spakuje, znači, u suvotu mora da stoji, koji je bio na tavanu. To je bio ševar iz vidova. Znači, iz posla smo sekli vidovo, čepure, onda ova naša bara, nova bara, tako je zovu, ili panjevačka bara, tako zovu. E, tu smo isto sekli, to su mama i tata ranije sekli i u vidovo. A mama i ja, kad tate više nije bilo, onda smo mama i ja sekle u glogovačku baru i dubočku baru. Tamo smo sekle te ševari, doterivale kući i tako da je to baš lepo je, znači sve to ima svoje čari. Tako da ima puno tu anegdota, kaže kad dođe neko u lanje, znači u starom lanje, što onda kažu, gde je ta fabrika za izradu tih asura, u stvari to je skoro svaka kuća radila i onda smo se smeli, fabrika asura, u stvari to je svaka kuća radila i to je ručni rad, normalno, koji svaki ručni rad koji treba s ljubavlju da se radi. Sve što se ne radi s ljubavlju tek da se odradi, onda to nije ništa. Nije to. I tako da, mislim da sam mnogo, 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 na hiljade ceger sam izatkala, na hiljade komada. A to se radi na istom razboju kao i asura? Isti, može na istom razboju, ja sam imala tri razboje. Imala sam manji razboj, koji je bio baš specijalno za te cegere i sasvim je drugačije brdo.
Znači, mm-hmm. to se brojalo po čivovima. Znači, koliko je razmak između rupice na tim razmima, to se zovu čivovi. Zasur je bio malo je taj to brdo na kome se snovalo. Znači, mala su bila veća razlika tih rupa. Što se tiče cegera, znači, bile su znači, bliže rupice, gdje se stavljala ta osnova da bi se to tkalo. I znači, to se radi u stojećem stavu, taj razboj stoji pored zida. Znači, sad se radi u stojećem stavu. I onda, dosta su volili ljudi koji kupuju robu, da dođu da pogledaju kako se to radi. I kažu, baš je teško. U stvari, meni je to bilo mnogo lako, jer ja sam navikla, meni su ruke letele čas tamo, čas samo. I onda to samo porezivanje, i znači tri cegera staju na razboju, mm-hmm. znači tri komada. Onda ima ili od tanke žice, recimo šestice, ili od nekog drveta, stave se dva ta struka. Dobro. Da ne bi, da kad se udara, kad se tka, da ne bi to skretalo levo-desno, da se kri, prosto rečeno. Sa strane su bile dve zaglavice, mm-hmm. koje se zatezalo sa tim zaglavicama, znači nogom se udara i zateže. Kad treba da se okrene, kad se izatka cegre, pa treba sad da se okrene, onda je bilo opet nogom, mm-hmm. te zaglavice se skinu i okrene se taj ceger prema dole, da bi imao prostor da se radi drugi ceger, pa tako kad se završi drugi, onda se isto te žice pomere da bi se uradio treći, znači to što ih drži, da im drži čvrstoću. Kad se skine sa razboja, znači onda to seku se, te niti, i onda se on poveze i napravi se ceger. Znači veze se s jedne i sa druge strane, to se lepo čisti nožem, obično nožem se to čisti, i onda da stvarno bude ono da nema hrapa voda, da ne ubode, da ništa, znači to je baš lep rad. A poveze se isto... Poveze se, sa unutrašnje strane se poveze cegera, znači uh-huh. prvo jedna strana pa onda druga, znači veze se i taj kanap koji ostane unutra, on mora da se poseče tako da to bude lepo, ne puno da se poseče, znači onako normalno i da taj kanap ne smeta unutra kad se stavi, zavisi. Kad idu na more, kad najviše se prodavalo kad je bilo Hrvatsko primorje. Tad stvarno nisi mogu da nekad, i onda najviše ono vreme kad se treba da se krene u baru, po barama da se ide po močvarama, da se seče taj ševar, onda su tad najviše dolazili da kupuju, onda, znači nisu pitali koliko košta, recimo ako se dogovori sa njima, ljudi ti kaparišu, znači po 10 maraka u to vreme, onda ti hoće ti daju i 12, i 13, i 15 maraka po cegeru, samo da bi što više imali, razumete? Ja sam u to vreme uvijek bila kući, ali tačno mora taj ševar da se seče na vreme, jer hoće da se ucrvlja, hoće da pregori, znači da posle toga ne može da se iskoristi, znači tačno se zna vreme kad treba da se seče. I kad treba da se povezi, ne smije da pokisne, hoće da pocrni, hoće svašta nešto. Znači, dok se sve to sakupi, a je posle taj finalni rad, kad se radi, to je mnogo lepo. Ali smo radili stvarno celo selo, znači staro lanište je asurđijsko selo. To su sve asurđije bile. Retko koja kuća nije radila asure.